Oko 840.000 dinara izdvojeno je iz budžeta grada za nabavku mobilijara za Trg Partizana. Današnji lep dan iskorišćen je za postavljanje novih modernih klupa kakve su postavljene na platovi ispred gradske kuće, ali i betonskih kanti za otpad. Pa smo danas iskoristili, kupili smo novu opremu, tako da smo danas na trgu, nadam se, postavit ćemo do kraja radnog vremena 21 novu klupu, 24 posude za cveće i 6 džubrijera na ovom pločniku ovdje. A iskoristit ćemo mogućnost da ove dobre koje su nam za sada dobri džubrijeri i 2-3 klupe da zanovimo na malom trgu koje su nedostale, tako da građani će imati prilike i na donjem delu da u slobodno vreme iskoriste klupe koje će biti dole postavljene. Novim klupama zadovoljni su i Užičani koji ovdje svakodnevno provode vreme. Znači, dobro je, nego ja imao sam jednu ranije zamjerku, šta je to? Što ovdje, čim tamo jesen, skinu klupe i odnesu. A mi, vidite, ova klima se menja. Nama se dešavalo da u februaru imamo tople dane. I ljudi, ja gledam, sede po ovim kamenim, nemaju gde. Ne treba klupe nositi. Ovo se napravi, lakira, fabra, šta njoj, faldagisa, ono mora da bude. Znači da čovjek može sedne i u sred zime ako je lep dan. Ja vam kažem, ja dobro ne znam godine, možda čine svoje, a ja ne znam da je se odavno ovoliko radilo u celoj zemlji. Ne samo putevi, nego vidite sve. Sve radi se, ipak bez obzira on može rade. Imaju ljudi, imaju ljudi ideje, imaju zaista, imaju ideje, plan i rade. Mislim, može pričati šta hoće, ko hoće. Ali evidentno da se radi i u Svetom pismu i u državama rad je taj koji ceni na kraju, ocenjujete. Postavljene su i nove žardinjere koje će narednih dana biti ispunjene cvetnim aranžmanima, što će dodatno oplemeniti ovaj prostor.